Gospod caruje, neka drhte narodi. Na prestolu sedi među heruvimima, neka se zemlja trese. Velik je Gospod na Sionu, uzvišen nad svim narodima. Neka zahvaljuju tvome imenu, velikom i strašnom. On je svet. Silni care, ti voliš pravdu. Pravičnost si učvrstio. Pravo i pravedno postupaš u Jakovu. Uzvisujte Gospoda, Boga našega, i klanjajte se kod njegovog podnožja. On je svet. Mojsije i Aron bili su među njegovim sveštenicima. Samuilo među onima koji njegovo ime prizivaju. Prizvali bi Gospoda i on bi ih uslišio. Govorio im je iz stuba od oblaka. Držali su se njegovih propisa i uredbi koje im je dao. Uslišavao si ih, Gospode, Bože naš. Bio si im Bog koji prašta, iako si kažnjavao njihova zlodela. Uzvisujte Gospoda, Boga našega, i klanjajte se na njegovoj svetoj gori, jer svet je Gospod, naš Bog.